porađanja, ali ljudi mnogi stvari ne znaju i onda kad uđu u brak pa saznaju i onda posle bude kukulele, problemi i tako. Kako je vaše mišljenje o carskom rezu i o anestezijama tipa epidural? Ja nisam pristalica toga, ako je nužda, ok, u redu, ali... Ali sad se žene odlučuju da ih ne boli, da ih što manje boli to u kičmu, ta anestezija. Kada ona primi injekciju u kičmu, postoji šansa da... Ja znam žene koje su i muškarci koji su primali anestezije za razne zahvate i za porađanje i za neke operacije na ekstremitetima, gde su primali te epiduralne i te anestezije u kičmu i ostali su invalidi. Znači, evo skoro sam razgovarao sa jednim čovekom čiji je deda paralizovan, zato što ima neki zahvat na nozi i oni su ga povredili, bio je neki koji je bio na obuci, hirurg ili taj koji to radi i dao mu injekciju, pogodio ga u nervu i on je ostao do kraja života paralizovan. Uspio je posle nešto jedva polako se kreće, ali uglavnom je nepokretan, polupokretan, ajde tako kažem. Zato oni traže da se potpiše? Traže se za sve da se potpiše. Mislim, lekari su zaštićeni, tako da ja ne preporučujem carski rez, isto ko hoće komfortnije. Ja to ne preporučujem. Sam carski, kažem, rez nije nešto što je prirodno. Znači, žena sečuje se stomak, izlači se beba, ušiva se, znači nešto skroz neprirodno. Znači, za zdravlje žene, za zdravlje njene karlice, za kompletno njeno zdravlje je dobro da se ona prirodno porodi. Ali žene misle da je porođaj, oči iskaču od bolova, to nije slučaj kod žene koje su zdrave. To je slučaj samo kod žena koje su bolesne, koje su nepripremljene. Znači, što pre se žena dovede u red, da bude zdrava, porođaj će biti prirodni porođaj, a ne carski red će biti sredstvo da ona bude još zdravija. Ja znam da mnogim ženama lekari kažu ne možeš da se porodi, pa ih lekari ne govore na to i mnoge žene prihvate carski rez zato što lekari to savjetuju, a mnogi prihvataju da ne bi imale bolove, smatraju da je to jako bolno i tako dalje. U ovoj knjizi od Ine May Gaskin, Vodič za prirodni porođaj, imate slučajeve takozvanog organizmičkog porođaja. Kad je žena pripremljena za porođaj, ona ne samo da je taj porođaj bezbolan, nego ona tokom porođaja doživi orgazam. Znači imate takve slučaje, takozvani organizmički porođaj. To je naravno nepoznato širokom auditorijumu, oni o tome ne znaju ništa, žene o tome ne znaju ništa. Tako da je pitanje koliko će porođaj da bude bolan ili bezbolan. To zavisi od toga koliko je žena pripremljena za porođaj, koliko je zdrava, koliko se zdravo hrani, koliko je fizički aktivna, znači isključivo od toga zavisi, a ne zavisi od nekih spoljnih faktora. Kako je vaš